kažeš nisam plaćen borac, nisam. Išao si časno u borbu, jasne. Kako je to izgledalo tad, kako danas? Isto. Bude bi se borio, a ništa još. Nisi imao ličnu kartu? Ne, do 2011. Nisam imao pravo nikako dignuti ni boračke, ni plata, tako. Gdje god si otišao? Nema, ubaci me u kompjuter, kad nema ti poginu. Pa, kako li te poginu u rat? Bio si čitav rat na braniku domovine? Jas, bio sam u Brčkom, bio sam na Leju, bio sam na Teočaku najviše. I ne rekajim se, nikad. Pa je moja. Danas? Ne želim se. Želim se za malo ove gorstvo se otišli, znaš. A podrazumijeva se. Ali, bala meni niko nije ni običao. I ne mora. Ti smjera i komšija i ova gospođa i staza. A niko nije došao. I da pita, jesam ja živim, nisam. Si odapeo, nisam. Evo, ipak su neki ljudi hvala, našli. Hvala im puno, ali nisu treba. Da vam kažem, ja sam časno pošteno ratovao. Časno, bez dinara sam krenuo, dobro govorat ću imen na to. A ovo što god mi danu, hvala im. Pa bolio sam, eno imam iz rata sve nalaze ovdje. Danas, samo što se pogoršala mi, normalna situacija. Idi vidi tamo kesu još ovi, ovo mi je samo za pune popi. Evo, ovo, evo. I sad na večer, eno, puna kesa. Sad sam istišao da. Gledaj ovo, ja mislim, gospođa. Ona može, neka me ufati guše i ne rekao. Pluća od slelač. A ti i danas kažeš, nije ti žao? Nikad. Sad umrem nije. I opet kad bi krenuo, opet krenuo. Ja sam očekivao da ti neko pomogne prije. Ne, nikad. Ja sam čistan pošto sam krenuo. Neko da ti pomogne da napraviš kuću? Ovo sam napravio prije rata. Kako je tako? Više nije moglo, evo. Više nije moglo, pa rata pojelo. Znaš kako se živjela? Trošio sam i... Imam neka poruka faću ovim političarima, vlasti. Zanimaju li te oni? Znaš da ti kažem, ne volim ništa. Lažu mnogo. Ne volim gledati televiziju. Samo istučim ti mi nešto dnevnik ili nešto. Ko papagaji mi obnavljaju, a lažu. A to meni ide na živce. Imam ja PTSD, imam agresivnu, depresivnu sliku, imam obolena pluća, razula se. Imam visok pritisak, ma imam hiljad bolesti i opet, ja samo mrzim političara, ja mrzim na ovog, ja volim Bosnu, ba, uvijek ću je voliti. A ovo, išće od nas, neka mi ne jede nikak. Dobro, faćo moj, to je to. Samo... Volio bih da ti je neko prije napravio bar jednu sobu, jedno kupatilo kako treba, ali eto nije. Evo došli su neki ljudi, kažu da će napraviti. Hvala im mnogo, a nisu trebali se. Ovo je pri kraju verima. Ja bo halalim državi. Ja sam za nju ratao. Za svoju komšiju, za svu svoju raju, a ne za pare. Nisam tražio ni... Tako sam, kakvi sam. I umrijeću tako. Ne treba vam, uopće. Opet im hvala što su mi došli, ali šta? Kratko, jasno. Ti znaš da sam ja uvijek tako bio. Kao dijete i šta ću. Bio sam patriota. Kažu, Fači uvijek bio čaršijska raja. Jest. Jesam, ali i ne stidim se. Čaršija je branila godinu tudi. Ali, treba malo istine.
ako hoćemo, čašija je branila. Kažem, životam, evo sad, ove sekunde, ne moram, mogu pušku i odavde. Kom priđa, ko bi strajao ovaj, na zubog, ne prijatelj. Opet bi rat. Do smrti. Ne daš ovu zemlju? Nikad. Nikad dok sam živ. A kad umrem, znači, ovi mlade raje, a sumnja. Ima li neka poruka njima da čuvaju ovu Bosnu? Ima, nema je bolje na svijetu. Eto, sam ja propatio najviše. Ima.